Danas sedim i razmišljam o godinama, o starosti i o tome kako se naša percepcija toga menja kroz život. I setio sam se momenta kada sam prvi put ugledao Maju Angelou, koja je pričala, ona je tad bila u nekim možda 80-im godinama, i pričala je onako jako širokog osmeha kako je uživala u 20-im, u 30-im, u 40-im. Kad su došle 40-te, ona je sve više želala da ima što više godina i što više iskustva. I baš onako sa radošću je govorila o 70-im, 80-im, o 90-im. I mene je to tada bilo jako čudno, zato što smo mi programirani da gledamo na starosti, na godine, na potpuno neki drugačiji način, kao na propadanje i kao, ne znam, na iščezavanje. Ali to je bio prvi put u životu gde sam ja zaista osetio neku iskru u sebi. Verovatno tu iskru radosti koju ona meni uspela da prenese. A tada ja sam počeo da govorim na drugačiji način o svojim godinama, na drugačiji način o svom postojanju. To je bilo recimo pre nekih 8 godina, kada sam ja prvi put nju ugledao. Naravno, sve procesi, pa je bilo potrebno vremena da se to staloži i da dođe na svoje mesto. Međutim, posle toga ja sam počeo da pričam kako se radujem godinama, kako jedva čekam, ja zaista jedva čekam da doživim 50-te, 40-te, 50-te, 60-te, 70-te, 80-te. I stalno govorim ljudima o tome i stalno dobijem jako čudne poglede. Međutim, to nije ni bitno, zato što mene zaista raduje i zato što zaista se radujem tom miru. Verujem da s godinama dolazi mir. Naravno, ako ga sami izgradimo, ako ga sami napravimo. Setio sam se, tada sam bio u 20-im, kada sam to prvi put video. Možda sam imao, bio sredinom 20-ih. I onda sam malo razmišljao o tim 20-im godinama koje su baš onako lude i izazovne. I kako je to period gde mi prosto bismo sve, a ne možemo, jer nemamo još uvek kapaciteta. Malo me podsjeća na pažove iz ovog tarot špila. Jer oni uglavnom imaju taj neki potencijal, želju, volju, ali nemaju dovoljno znanja. Znanje mora da se stekne. Ne samo znanje, onako grubo znanje, nego životno znanje, životno iskustvo. 20. godine me podsjećaju na pesmu Dina Merlina 10 mlađa, gde ima stihovi, oni dobri stihovi: tvoje godine traže nešto lažno i umirujuće, beg od vode i struje i sigurnosti, znam po sebi. Noge kao da žure, željne avanture, da si 10 mlađa, a da si opet ti. Dino je to uvek znao savršeno da napiše u svojim pesmama. I te 20. godine jesu godine koje uglavnom vole da budu na površini. Vole da samo grebu po površini. Ja sam recimo 20. godine proveo grebajući po površini. Tek posle, možda od 25. pa nadalje, je krenuo period gde je bilo dosta suočavanja sa samim sobom, dosta neisceljenih emocija, dosta progutanih emocija. Sve to izađe na površinu. I to je 20. su jedan veoma usamljen period, gde mi možemo da budemo ispunjeni i emotivno, da budemo u vezi, možemo i da imamo dobar odnos sa porodicom, da imamo savršene prijatelje. Ali još uvek nismo našli sebe. Nismo našli
našu srž, našu suštinu. I stvar je u tome da je to nešto što sami moramo da izgradimo. I koliko god da imamo ljudi oko sebe, možemo se osjećati usamljeno i možemo imati osjećaj kao da nas niko ne vidi i da nas niko ne čuje. Što je opet ok, jer je to deo procesa. Kada se završi to grebanje po površini, to vrlo dobro osjetite, jer je prilično turbulentno, ali ujedno je jako transformativno i osvežavajuće. Da li ćemo i na koji način se mi suočiti sa tim i dati procesu da dođe na svoje djavo bubice? To zavisi naravno od nas. Evo ga, moj prijatelj. Zavisi naravno od nas da li ćemo mi uspjeti da se suočimo sa tom, kako ja volim da kažem, aždajom. Ili ćemo prosto je gurnuti u stranu i nastaviti da živimo po defaultu. I da se razumemo još jednu stvar. Aždaje dolaze i u kasnijim godinama. Aždaje svake godine imaju svoje aždaje. Ali kada u tim 20. godinama izgradimo tu neku bazu, neku našu emocionalnu sigurnost, ljubav prema sebi, energetsku sigurnost, kada sve to uskladimo, onda jednostavno idemo kroz te izazove i idemo sa lakoćom. Kad kažem sa lakoćom, ne mislim da sve ide kao podmazano i da sve ide, da je sve cveće i leptirići. Nije, ali ta lakoća dolazi kada promenite percepciju, znači kada gledate na izazove na drugačiji način i kada znate da iza svih tih izazova dolaze neke lekcije, dolaze neke spoznaje. I koliko god da je teško, vi nikad niste sami, jer imate sebe. I sasvim je sjajno da imamo i druge ljude u životu, ali jedina osoba sa kojom legnemo i sa kojom se probudimo svakog dana smo mi sami. Tako da ako ne možete sebe da nosite, ako ne možete da se nosite, onda to bude poprilično izazovno i bude prilično teško, jer se stvara se otpor transformaciji, stvara se otpor samom sebi, svojoj suštini, svojoj srži, stvara se otpor onome pošto je došla inkarnacija u ovaj život, pošto je došla duša u ovu inkarnaciju. Nekome to bude baš onako, kao što sam rekao, sa lakoćom, nekome bude malo više izazovno, ali svi smo ovdje došli da bismo baš to iskusili. Odavno je sve to potpisano i udaren pečat još pre nego što smo došli ovdje. Sad se samo igramo i uživamo na ovom polju koje smo, šahovskom polju koje smo odavno postavili, pomeramo figurice i tako korak po korak slažemo svoju šahovsku tablu. Ja ipak volim te 20. iako su me lomile, iako su bile teške, volim ih zaista, zato što su, nisu me možda još uvijek pokazale šta želim, ali su mi jako dobro pokazale šta ne želim u svom životu i kakve energije ne želim, kakve ljude ne želim, kakve odnose ne želim. Kasnije se to samo još više stabilizovalo. Naravno i sada iz dana u dan učim. I naravno da nam u život onda dolaze i partneri, i prijatelji, i saradnici koji će da nas izazivaju i da nas triggeruju i da nam daju način da učvrstimo neke svoje lekcije, da vidimo da li zaista živimo ono što mislimo ili da li smo možda i nefleksibilni, da li možda trebamo da razmislimo o nekim drugim idejama za koje smo bili suviše rigidni i nefleksibilni.
život je igra, sve, sve možete i imate pravo da isprobate u životu i svega da donesete neku lekciju. Eto, toliko o tome. Sada malo da uživamo u vetru, za kraj kao i uvek i u cvrkutu ptice. Mm-hmm.